kada je sam muzo. Ja sam u Doljici. Pauzi snimanja, atmosfera izgleda ovako. Jer mače kurja voli više nego stalo, jer ja sam u Doljici. Ulepšajte sebi nedeljno veče uz najzabavniji kviz. Ja volim Srbiju. Stari, znaš kakav bi pjevač od tebe bio? Treba nam više ovih pauza da malo koncert napravi.